dobar dan svima. Danas je Međunarodni dan nestale dece i prilika da sumiramo šta je to sve što smo činili i činimo po pitanju povećanja bezbednosti naše dece u školama, konkretno na sprečavanju vršnjačkog nasilja. Opština Vlasotince će realizovati u delo inicijativu i formirati koordinaciono telo za sprečavanje vršnjačkog nasilja. Cilj je pre svega da preventivno delujemo na sprečavanju nasilja među decom i da povećamo stepen poverenja između institucija sa jedne strane i dece sa druge strane. Izazovi u odrastanju dece i njihovom sazrevanju postoje na svakom koraku, zato moramo stalno da budemo budni i da brinemo o njima. Opština Vlasotince će učiniti sve što je u njenoj moći kako bi doprinela sprečavanju bilo kakvog nasilja među decom. Dobar dan i pre svega bih htjela da napomenem da kao profesor koji predaje u osnovnoj i srednjoj školi, samo stopa, kada kažemo povećanog vršnjačkog nasilja, jeste u ekspanziji, ali u onom delu kada kažemo digitalno ili cyber nasilje. To je tema koja eto, je ovako goruća i tu trebamo najviše možda i staviti akcenat. Samo udruženje se zaista bori da eto, sva deca budu bezbedna, bezbedno u osnovnim, bezbedno u srednjim školama, a ono što je za mene jako značajno jeste da kao kancelarija ili sada kancelarija centra za nestalo i zlostavljeno decu imam i zadovoljstvo, a opet jednu veliku odgovornost da ovde u našem gradu stopa zlostavljanja dece i vršnjačkog nasilja bude na najnižoj mogućoj grani. Zahvaljujem predsedniku koji je omogućio sve to da se realizuje ovde. I kako ocenjujete stopu nasilja i recite nam kakvi su odgovori na samu prijavu o nasilju? Što se tiče same stope nasilja, ja ne mogu reći da je to u nekoj meri sada, ako uporedimo neke veće gradove i Vlasotince, toliko veliko, ali da postoji, zaista postoji. Mi ako govorimo o verbalnom nasilju, to je takođe nasilje. Ako govorimo o cyber nasilju, kažem, to je ono što nam je najgde najvažnije, jeste veliki problem i jeste povećano, ali kažem, što se tiče rada našeg udruženja i što se tiče onoga što smo mi imali prijavljeno za ovih godinu dana, odnosno dve godine koliko radim, ja sam samo sa udruženjem, a ranije uopšte sa i Fondacijom Tijanom Jurić, mislim da svake godine imamo sve izraženije nešto što je nepoželjno u društvu i nešto što treba da se iskoreni. Ja sa ponosom mogu istaći da sam danas u Vlasotincu, da će danas Vlasotince biti centar ne samo zbog teme vršnjačkog nasilja i borbe protiv vršnjačkog nasilja. Želim samo da napomenem da je danas i Međunarodni dan nestale dece i da će centralni događaj u cijeloj Srbiji biti upravo danas ovde u Vlasotincu od 18 časova u svečanoj sali kulturnog centra u Vlasotincu. Danas je okrugli sto vezan za osnivanje koordinacionog tela za borbu protiv nasilja u osnovnim i srednjim školama. Ono što ja želim da istaknem, da niko ne pomisli da danas osnivamo, u stvari ne danas, ali da je tema osnivanja ovo koordinacionog tela u Vlasotincu zbog toga što je u Vlasotincu je li povećano neko nasilje. Ono što je naš cilj da Vlasotince postane centar juga Srbije u prevenciji. Dakle, ono što mi želimo da Vlasotince bude primer ne samo drugim gradovima, ne samo drugim opštinama, nego celoj regiji, kako u stvari može preventivno da se deluje. Dakle, hoćemo da predupredimo neke slučajeve, zbog toga i naša kancelarija ovde, organizacija Bezbedno dete, radi jedan dobar posao, ali ja zaista ne mogu da ne istaknem jednu fenomenalnu saradnju sa institucijama, sa svim institucijama ovde u Vlasotincu, od naravno prethodnog nekog sastava gradske uprave do evo sada gospodina Bratislava Petrovića sa kojima imamo takvu jednu divnu saradnju. Ja ponovo ističem, Vlasotince mora da bude jedan pravi primer. Onakav primer kakav danas ima Novi Sad,
onakav kakav želimo da ima Subotica, Vlasotince mora da bude sutra primjer i Beogradu. I upravo zbog toga smo danas ovde, dakle zaista možemo da pokažemo da jedna mala sredina može da utiče na mnogo veću, da iz jedne manje urbane sredine, jeli, možemo da pokažemo i urbanoj sredini kako se može dobro raditi. I zbog toga smo danas ovde i ponavljam još jednom, velika zahvalnost na konstantnoj podršci, ne samo ovom projektu, nego svim projektima koje naša organizacija radi, sprovodi ovde u Vlasotincu i kao predsjednik Centra za nestalo i zlostavljano decu, mogu zaista sa ponosom da kažem da ovde imamo ne samo u organizaciji Bezbedno dete, nego u institucijama u Vlasotincu jednu pravu, iskrenu podršku i sad već mogu reći prave prijatelje. Koliko po vašoj proceni nasilje sve prisutnije ili sve primetnije u poslednje vreme? Da li mi više obraćamo pažnju na nasilje ili je to nešto što je u ekspanziji? Koleginica Jelena vam je pričala uopšte o tome o nekim procentima. Ono što vam ja mogu reći je da mi očekujemo da Vlasotince u nekom narednom periodu dobije veći procenat, u slučaju veći broj prijava. To ne mora da znači da je povećano nasilje, to može da znači da je veći broj i da je uopšte poverenje u institucije mnogo veće. Danas veliki broj dece ne želi da prijavi nasilje upravo zbog toga što ne veruje određenim institucijama. Mi želimo da taj način uopšte pristupa deci preokrenemo i promenimo. Dakle, imaš prijatelja ovde u ovoj upravi, gradskoj upravi, imaš prijatelja u policijskoj upravi u Vlasotincu, imaš prijatelja u Centru za socijalni rad, dođi, prijavi, mi ćemo ti pomoći. To treba da bude pravi odgovor. Dakle, statistički podaci, procenti su danas mnogo manje bitni od onoga da li ćemo pomoći zaista na pravi način detetu. Mi možete danas videti da će u školi kada se desi određeni vid nasilja, da će se ispuniti određeni protokol, jer to je administracija školska zahteva. Ali kada se vratimo na zaista žrtvu, da li smo ovo na pravi način pomogli? Koordinaciono telo u stvari jeste zamišljeno tako da svaku svom segmentu rada pomogne detetu. Dakle, da li je to u tom trenutku jedan policijski službenik, da li je to službenik Centra za socijalni rad, na kraju krajeva da li je neki član gradske uprave. Nije bitno, bitno je da se detetu pomogne. Tako da ja sada ne bih se vodio procentima. Hajde da vidimo šta smo radili konkretno za slučajeve prijavljenih zloštenjane dece. A šta smo radili, to me upravo vidite, ali uopšte mislim na celu državu. Ja vam mogu reći da ovaj projekat i uopšte osnivanje koordinacionog tela jeste pokazatelj da možemo raditi mnogo više. Dakle, čini mi se da smo počeli da menjamo stvari, ali potpuno sam siguran nedovoljno. I zbog toga gledamo kako da neke stvari predupredimo. Zbog toga želimo da ovde osnovimo koordinacionu telo. Ono što je naša ideja, da sutra u Vlasotincu, nakon Novog Sada i Subotice, zaživi dnevni boravak za decu koja su u riziku. Dakle, deca koja imaju rizično ponašanje, deca kojoj treba pomoć, nisu samo žrtve, deca koja su zaista žrtve zlostavljača. Često su i zlostavljači sami žrtve. I mi o njima takođe malo razmišljamo. Nijedno dete ne iskazuje agresivno ponašanje tek tako. Povuče uglavnom neke posljedice svojih porodica. Da li se njima neko razgovara? Da li neko želi da im pomogne? To je jedno veliko pitanje. Nijedan roditelj čije dete je žrtvovano i žrtva, teško da će pomoći detetu zlostavljaču. Mi se i toj deci moramo obratiti. Na taj način, dete koje je zlostavljač, ne zlostavlja samo jedno dete. On uglavnom zlostavlja na desetine dece. Tog jednog zlostavljača, ako vratimo na pravi način u društvo, ako ga uspemo resocijalizovati, mi smo spasili na desetine dece u vašem mestu. I zbog toga možemo mnogo više. To je ono što ja mogu da kažem, potpuno siguran sa uverenjem i iskustvom rada naše organizacije i siguran sam da će Vlasotince u tome biti jedan pravi primjer.